Imaš rapa samo Ti se nežno sakva. Kome se nežno sakva. Ima, samo da vidi čije si, kako si. Što? Da ulegne i krša beba. Divlje jagode! Divlje jagode! Ovo ne bi ja. Roka ti priča, brade, Pa ne može je glavat. Dobro, nije bilo ovo zajedno rodno, neko mi je... Meni je bilo zbrati svaki trenutak. Zna, Miga zna, i dok se krio, škripa po partizanskom groblju. Nema šanse da ga ti mi je rodnice priča pravio. Pa suđe mi je zbeni. Znam, že mi nije dobro bilo. Ne znam, že se na ljudi. I u Puli, kad je ušao onaj ne u Pulu, Rijeku. Ma suđe nam je bilo dobro. Znam, že nam nije bilo dobro. Ja ne znam, že nam nije dobro bilo. Ćao, ćao, lijepo. Kuka pit. Ajde vidimo tu. Gdje je ona merdita, majke? Gdje li mi ide? Ipak znam. Gdje je Čifa? Ipak znam. Čifa i merdita. Severina rodila muško. Rijeko te najbolja. Vidi je pera, Severina muško rodila. Jele, Severina. Muško, nadjela mu ime Duško, jel? Ma još nadala mu ime Kruško. Kruško mu nadala ime. No, kuca, nek. Ma nije, ja udario nogu. Ja još nisam jednom. Pa kiner. Žapone, da je roze malo. Ne, nisam ja. Ne, nisam ja tvojim slušao. Gdje je Četa, bo? Nisam ti trebao. Pa to će ga dom da ima svoj dugo. Pozdrav godinu. Vole ja,